Vraćamo se u Novi Sad. Parking za servis počinje sa uređenjem površine od 1500 kvadratnih metara u Kosovskoj ulici kod objekta Novosadske toplane. Da, na tom prostoru biće uređeno privremeno parkiralište, a do kada će biti takva situacija, čućemo uživo da naše Ane Bojović. Ana, dobro jutro. Reci nam kakvi su radovi u pitanju i kada će biti gotovi? Tako je, u pitanju je privremeno parkiralište i radovi na njegovoj izgradnji, odnosno adaptaciji, su počeli upravo ovde kod objekta Novosadske toplane. Vidjet ćete ukoliko budete prošli Kosovskom ulicom. Od Radovana Jaknića ovog jutra saznajemo kakvi radovi su u pitanju, šta želite ovde sve da uradite i koliko će biti tih parking mesta. Pa da, pa evo, radi se o jednom, kao što si rekla, privremenom parkiralištu. U ovom delu grada znamo da se izvode baš veliki radovi i već neko vreme i da građani u ovom delu grada imaju problem sa nedostatkom parking prostora, pa čak i onaj prostor koji imaju je zbog radova onemogućeno je da priđu tim parking mestima, pa smo ovaj prostor, koji inače prostor Novosadske toplane, ćemo srediti za privremeno parkiralište. Nekih 1500 kvadrata je u pitanju, s tim što ne znamo tačno ni mi koliko će to biti parking mesta kada sve uradimo, jer smo naišli na jedan prostor koji je ovako dosta zapušten, pun šuta, šiblja, tako da evo ovih dana počeli su ti radovi, ovih dana to i isklanjamo, radimo. Zavisi od podloge na koju naiđemo. Dobro bi bilo da to bude neka čvrsta podloga ili betonska asfaltirana, onda bi se ubrzali ti radovi. Tako da na tom prostoru od 1500 kvadrata imat ćemo sigurno 100, možda i preko 100 parking mesta, što će dobro doći našim sugrađanima u ovom delu grada. Mi smo neko slično iskustvo već imali u Dušana Vasiljeva, i to nedavno, kad smo napravili privremeno parkiralište sa 150 parking mesta, što je isto tim ljudima, stanarima u okolini značilo, odnosno znači još uvek mnogo. Tako da trudimo se negde da olakšamo sugrađanima traženje i parking mesta dok traju ovi radovi. A negde ovaj prostor je tu privremen, pa privremen, pa ćemo ga negde koristiti dokle god se to bude moglo. Spomenuli ste sada i mi možemo ovde da vidimo da je prostor neuređen. Dokad će ti radovi trajati? Vidimo da ovde to, odnosno, deluje kao da imate puno posla, da li znate? Pa ja rekao da smo mi imali već iskustvo jedno sa takvim uređenjem jednog zapuštenog prostora, pa nikad ne znate u stvari koliko će to da traje. Počeli smo radovi da traju već nekoliko dana. Ja se nadam za desetak dana da ćemo skloniti ceo šut, šiblje, ukloniti sve i krenuti sa nekim uređenjem tog parking prostora. Tako da negde krajem ovog meseca bismo možda mogli da očekujemo da ovo privremeno parkiralište proradi, odnosno da sugrađani mogu koristiti to kao parking prostor. Spomenuli ste ulicu Dušana Vasiljeva i parking tamo. Ne znam se, kao što kažete, šta ćete tačno dešavati sa ovim parkingom ovde, ali da li postoji šansa da ostane? Spomenuli smo i da ovde nije zavidna situacija što se tiče parkiranja. A jeste, gledajte, tako da mi ćemo ovo koristiti u dogovoru sa Novosadskom toplanom dokle god to budemo mogli, odnosno dokle oni eventualno ne budu imali potrebu da to zemljište koriste za nešto drugo, za izgradnju ili proširenje ovog objekta ovde. Ali dokle sve to bude tako, mi ćemo negde koristiti ovaj prostor, odnosno sugrađani, i ono što je ključna priča, dakle, ovaj parking je besplatan. Nije nam želja bila da tražimo prostor gde ćemo naplaćivati parkiranje, nego da nađemo prostor koji će olakšati parkiranje. Hvala vam na razgovor. Nema na čemu. Evo, dakle, podsjećamo vas, dosta puta smo govorili o tome koliko je ovde nezavidna situacija što se tiče saobraćaja u poslednje vreme. Uskoro bi to moglo da bude promenjeno besplatnim privremenim parkiralištem upravo ovde u Kosovskoj ulici gde se mi sada nalazimo. Studio. Sjajna vest za stanovnike tog dela Podbare, a i oni koji dolaze u centar. Hvala ti, Ana, na svim informacijama.